Najčešći ljubimac kojeg ljudi žele je pas, iako on zahteva najviše slobodnog vremena, Milica Milša uvek odvoji vremena za svoje kućne verne ljubimce. Tako mi je. Pa jeste, ja ih obožavam. Možda je ovo ludo i nenormalno nekome, zato što imamo tri psa u stanu. To su gospođa kraljica majka, ova ovde što se umiljava jer misli da je iza mene keks. Njena čerka Lea, to je ovo ovde malo biće. I gospođa tetka Okica, eno je tamo, kokerka. Inače, najmlađa je Lea, znači čerka, a najstarija je majka, a ova gospođa tetka koja juri misli da je keks iza. Oki je rođendanski Antonijev poklon zapravo, jer sam ja Antoniju obećala kad imao 3 godine da će za 10. rođendan da dobije psa. I on to naravno nije zaboravio i kad je došao 10. rođendan, on je rekao, pitali smo ga šta ćeš za rođendan, on je rekao pa naravno psa. Žarko se plašio tada pasa i rekao, ja sam rekla pa ne možemo, tata se plaši pasa, međutim Žarko je naravno rekao, ako smo obećali mora, obećala si i mora. I tako je gospođica Oki došla u naše živote. Gospođa kraljica majka je u naše živote ušla na placu. Mi smo je sklonili tamo, pružili smo je utočište, pa to je bilo sad već, znači ima koliko jedno, 8 godina. Tamo je živjela 4 godine, mi smo tamo imali kućicu za nju i sve. Onda su se neki pobunili ljudi zašto imamo psa na placu, što je šta prirodnije i nenormalnije tako imati psa na placu. Onda smo mi gospođu majku prebacili ovde. Ona je najpametnija i najbolja, ja kažem, bolja i pametnija od mnogih ljudi koje poznajem. I gospođa je bila trudna, rodila je 3 male bebe. Jedna mala beba je Lea, koja je evo došla ovde kod nas i postala naša kućna ljubimica. Ko je zadužen za šetnju? Pa, glavnom sam ja za sve zadužena, ali kad ja ne mogu da stignem, kad ja recimo imam probe ili imam neko snimanje, onda priskaču u pomoć Žarko. Oni su nesnosne, one su malo, one nisu navikle na snimanje na kamere, one su navikle na svoj komfor i mir. Ja ih šetam, znači, odvojeno, Žarko sve zajedno. S kim se najviše maza? Sa svima, mi njih slušamo, ali svi ih mazimo i vole, jako vole da se maze. Tako da, recimo, ja sad sam radila predstavu u Slaviji, spremala i nisam stvarno bila fizički kući od ujutru pa sve do uveče do mraka. One su jedne toliko bile vesele kad ja dođem kući, ja sam imala noge skroz izgrebane kao na štrafte, zato što su one skakale od sreće da se maze sa mnom. Tako da nisu navikle da me toliko dugo nema u kući. Zahtevaju komfor? Pa one imaju svoj seti za ležanje, 3 svoja jastuka i one tu vole u tim perušinama da leže, bez daljeg uživaju i one su stvarno udobne i mekane. Vole naravno da uskoče nama u krevet, vole tako da spavaju, sem kraljice majke. Kraljica majka nikad ne uskoče u krevet, ona uvek spava na svojoj perušini ili pored kreveta. Beskonačno volim životinje i pse i mačke i kad bih imala, mislim, uslove, kad bih imala neku veliku kuću, ja bih verovatno imala još životinja. Vidjeli ste predivne kućne ljubimce Milice Milše, a sada ih ostavljamo da uživaju u svom komforu i ostatku dana. Za Vikend viziju Irena Atanasković.